kamperska epizoda. Konačno vikend. I to ne bilo kakav, već vikend kada Sunđer, Bob i Patrik idu na kampovanje. Zar ne bi bilo sjajno kad bi se izgubili u šumi i nikada se ne bi vratili? Patriče, plašim se. To bi bilo sjajno. To bi bilo sjajno. Dugo si čekao na ovo. Mekani krevet, topao čaj, dobra knjiga i 2 dana bez... Šta? Sunđer, Bobe, zar vas dvojica ne bi trebalo da ste na kampovanju? Na kampovanju smo. Sunđer, Bobe, ne kampuje se 4 metra od kuće. Lignjoslava, nema veze gde si, ako si na polju. Dok su slabašni gradski ljudi u svojim krevetima i čitaju knjige, mi se suprotstavljamo neumoljivim silama prirode. Želiš li da nam se pridružiš? Ne. Dobro, lepo se provedi unutra. Kako to misliš provedi se unutra? Samo se lepo provedi unutra, vidimo se sutra. Zdravo. Šta? Ti mali pokvarenjaku, prozreo sam te. Molim? Nemoj da misliš da ne znam šta radiš. Molim? Hoćeš da kažeš da ne bih izdržao? Ali ja sam... Hoćeš da kažeš da sam mekušac? Misliš da ćeš uspeti da me izazoveš da kampujem s tobom, ali to se nikada neće dogoditi. Nema šanse da sedim ovde čitavu noć sa vas dvojicom gubitnika. Naviknite se na to. U redu. Lepo se provedi unutra. To je to, s vama sam. Pokazat ću vam šta je kampovanje. Lignjoslav će kampovati s nama. Sad ćete da vidite kako to pravi gorštak. Evo nas, moj samo sklapajući šator na daljinsko upravljanje. Gledajte i učite. Sjajno, Lignjoslava. Ali kako se ulazi unutra? Delo je prilično izgužvano. Idiot još nije podignut. Da. Genijalno. Omekšava smo. Naravno. Zapiši ovo. Molim lepo. Ali šta može da se uporedi sa spavanjem pod vedrim nebom? Bravo. Pa svež vazduh mi otvorio apetit.